Nikola, kad Zoran kaže i odredi igrača, ja tu sad tražim pozadinu neku. Pretpostavljam da želi na ovakav način i da te još više postakne, da te pokaže, da to bude na neki način i prilika da te pohvali, da dobro radiš i naravno da se polako zagrevamo za ono važno, za ono glavno. Tako je, naravno. Pa, mislim, to je neko mišljenje trenera. Svako će imati po jednu utakmicu do kraja da priča, najverovatnije tok je broj ostao utakmice toliko igrača. Mislim, znači mi njegovo poverenje u svakom smislu, tako da... Kragujevac je, da tako kažem, utakmica gde treba da se razigrate. Jeste da rezultat u drugom planu, ali ti znaš što je Milovanović uvek zahteva se ide na pobedu, tako da ćete odigrati dobro razmišljajući, pretpostavljam, već o play-offu. Pa naravno, pa iskreno. Jeste već u play-offu psihološki? Pa iskreno idemo utakmicu po utakmicu, mislim. Mi jesmo ušli u play-off, obezbedili smo što je veliki uspeh, ali voleli bismo završeno pobedu. Mi ćemo na pobedu sigurno ovaj regularni deo sezone. Svi spremni, dobra atmosfera, pun roster. Svi smo spremni, tako je, pun roster, sjajna atmosfera u ekipi. Radimo od ponedeljka, dobro radimo i nadam se da će to biti sve dobro u petak. Ajde, srećno. Hvala puno.